Evo šta kaže patrijarh Irinej o Avi Rimskom. Naime, više je bilo tih epizoda, ali sve se može svrstati u jednu pričicu, jednu anegdotu. Razgovara on tako sa raznim episkopima, savjetuje se, on je čovjek koji je potpuno razuman i voli da čuje uvek drugoga i ceni to mišljenje, ali na kraju donosi sam svoju odluku. I tako je razgovarao, bio nekom prilikom sa nekim episkopima i posle toga kaže, da li je to bio sekretar Koli tu, kaže, e, slušaj, donesi mi sada da vidim šta to piše Ava Rimski, da čujemo njega. Eto, to me je podsjetilo na jednu epizodu iz rano hrišćanske istorije, gde je Kiprijan Kartaginski, on je bio sveštenomučenik, postradao je negde sredinom 3. veka. I Kiprijan veli, kada ima neki problem koji ne može da reši ili je težak problem i to, kaže, e, pođite i dajte mi knjigu od maestra, od učitelja. A njegov učitelj i maestro, on je podrazumevao Tertulijana, zato što je i on sam bio rigorista, kao i Tertulijan, pa je voleo da čita Tertulijana. Elem, ima sada jedna druga stvar koju bih naveo, a to je da je patrijarh po prvi put sada jasno i glasno rekao nešto za šta su mene optužili da haluciniram, da pričam neke priče zavere, da pričam nešto u korist, ne znam, čak suprotne strane Mila Đukanovića ili tako dalje. Jer sam govorio da u Crnoj Gori mi imamo ozbiljne pregovore, ozbiljne dogovore između Srpske crkve koja je tamo, a koja se srpskom ne naziva, izbačen je naziv Srpska u Crnoj Gori, i samog režima Mila Đukanovića, koji pokušava da napravi sada ovu svoju crnogorsku pravoslavnu crkvu, odnosno pravoslavnu crkvu koja ne bi imala nikakav prefiks nacionalnog, da bi jednostavno lakše mogao da obuhvati što više ljudi u toj crkvi. I ja sam iznoseći rad, praveći raznorazne analize, govorio o tome da je sasvim jasno da iz samog vrha mitropolije učestvuje se u tom projektu. I sada je patrijarh po prvi put javno rekao da u tome učestvuju mnogi ljudi iz same Srpske crkve. Evo, poslušajte šta kaže. U ovoj politici ima tu dosta ljudi iz crkve koji kumuju ovom stanju. Sada trenutno radim na jednom portretu patrijarha Irineja. Taj portret mi je naručio vladika Grigorije. Gle čuda, zove me čovek i kaže, slušaj, ja, ajde ja i ti lepo da zakopamo ratnu sekiru, ti meni uradiš ovaj portret patrijarhov, to ću da ti platim jako dobro. I jer imam namere da ja sa patrijarhom se dogovorim, on će da se tu malo raskravi kad mu ja napravim tako dobar poklon i ostalo, i onda ću da ga ubedim da se on lepo povuče sa tog patrijaršijskog trona, a da mene predloži za svog naslednika. Što bi bilo potpuno prirodno, jer treba ipak da naša srpska crkva bude jedna moderna crkva i da dunu neki novi vetrovi u toj crkvi. Naravno da se šalim, nikakav Grigorije nije naručio ovo, mada on ima taj san, ali mu je san uvek vlažan i najviše mu se sviđa da sanja te snove dok su patrijarsi u životu. Tako je hteo i za vreme patrijarha Pavla da ga zameni. Tada su učestvovali u toj kampanji, ne znam, i ministarstvo vera, na čelu sa Bogoljubom Šijakovićem i drugi, gde je on predlagao u stvari samog sebe da bude novi patrijarh, pošto je Pavle, kako znamo, bio dugo, jako dugo u bolnici. I tu je mitropolitan Filohije, slava mu i milost, da se prekrsti i ustane malo, jer tako treba, pošto je novi Vasilije Ostroški, mitropolit. E, dakle,
On je već tada pokušavao da dođe na to mesto, ali mitropolit Amfiloh je rekao ne, ne možemo mi pored živog patrijarha i tako dalje da postavljamo nekog drugog. Moguće je, kažu neki koji nisu baš tako dobronamerni, da mitropolit nije hteo da čuje da neko drugi može da ponese belu panu, a ne on. Tako da je moguće ta neka bila zakulisna igra, a već sada se radi na tome da se ukloni ovaj patrijarh, jer je on ozbiljna prepreka našim globalistima, modernistima, ne znam kako sve da ih nazovem, jer ti ljudi pokušavaju dakle da izmene crkvu, ovu našu srpsku pravoslavnu crkvu, kakvom je poznajemo, i da naprave nešto drugo, nešto što bi bilo u službi fanara, a sam fanar je jedan najobični sinod ili jedno najobičnije oružje u rukama NATO pakta i zapadnih moćnika koji pokušavaju na taj način da iskontrolišu crkvu i da je pretvore u nešto što ona nije. E, gore ili dole da kliknem?